A, vidiš. Je boksa. Kad te potiču, kako da? Tako se znao. I to su snimalo se ljudi koji su Porniče. Lako je dati izvjeti. Ja mu se mogu. Znam Bože da je. Ovako. Nema kraja. Nema kraja. Ali dobro, opet se ne može reći da nije bilo ta tim. Domišljeno nakon. Dakle, ako si bio dobro pod kolom. Boa 9. Na kursa se metnem. Ovo. Možda bi drago Buharić nije štel dođi jer što mu rekli da nema ozornik da treba razgrebati. Ne da si ti malo nije, malo rekli da je to je čuk u biti. Tako se spominja. Ja sam mu včera rekao, ili ono sliku kad sam fejsel. I onda napisao, dolazim pripremiti. No, ja sam napisao da pripremam gemišti vila da razgreba, tipu. Dobro da me nije klao. I treba kao za ovom su levo delu, zbog temu, pa ono, da bi levo osur, pa kad ne treba. Da to ne stiga goditi, koji znači biti levo. Tu je bar, to sve radi križ pravi. Pa mi nije to je debelša njiva. To je debelša njiva, onda je tako se javi. Prvu veo. Evo te muzički sustav. Visto ga najljepše po noći delati, nije? On je ljepše nek po danu. Nem te sunce, jebe po noći, ne po danu, po noći. On je ljepše. Ja mislim da bom ja to pogled, da. Da se stova jarka, mekni bok telo. Vidi kako se brže paljamo. To bo videl. Komu bo skazal. Daj nekaj za fejs, daj. Ilona odlači. Misli. Moraš svojega mobitela? Moram. Da boj čekaj. Buksa, evo nisi služi. A mislim. Jebamo isti. Da ja bi kao mi. Pogledaj. Jebate zdrav mozak. Da? Viš tu viš na tu gotovo. Bošta. Što sad snima? Ja. Jebam tako, ko se go ljudi misli. Možda bi to manija. Dobro, ne čuj, nema zvuka. Ma bol sad snima. Da te karam svaki dan. Kako je bilo dobro ljudi? Sam vidio da. Ti si bol. Ovo je petak do 20 i u subotu do 19 sati. Ovo je global krajno, ja tako gledam. Znači,
Peće za centralno Viadrut 35 kW, 5998 kuna. LED televizor 82 cm 1678 kuna. Stolno računalo MSG 1698, a prijenosno računalo HP 2000 kuna. Uvijek ti traje svitka moram. Moram snimati još pol ura. Pa dobra, uvijek ti sad. Nemam pojma. Ti nećeš što gledati.